Situacija sa koronavirusom se iz dan u dan sve više pogoršava. Raste broj novozaraženih i preminulih osoba na celoj teritoriji Srbije, bolnice su prebukirane, na preglede se čeka satima. Kako bi se sprečilo dalje širenje infekcije, uvedene su nove preventivne mere, zabrana rada kafića i prodavnica u periodu od 21 čas. S obzirom da postoji mogućnost za dalje pooštravanje epidemioloških mera, pitali smo sugrađane da li smatraju da njihovo uvođenje neophodno. Sasvim je ovo dovoljno, samo da su svi disciplinovani i da se pridržavaju ovih mera koji sad postoje. Pa iskreno, što vam kažem, ne znam. Nek bude što bude. Možda bi trebalo, ako se pogorša još situacija, ali rekli su da je kontrolisano. Iskreno rečeno jesam, radi naše bezbednosti i zdravlja. Mislim da bi trebalo, pošto smo neodgovoran narod, sigurno da da. Ako je neophodno, mada ne ide nama u prilog, nećemo raditi samim tim, znači nema plata, nema ničega. Jesam. Iz kog razloga? Pa zato što je situacija sve gore i gora, a narod to ne shvata ozbiljno. U Srbiji je zabeležen novi crni rekord, što se, kako kaže premijerka Ana Brnabić, i očekivalo. Dodatne mere će se uvoditi ukoliko postignuti rezultati budu nezadovoljavajući. Nećemo mi čekati 1. decembar za dodatne mere ako vidimo da ove ne daju rezultat. Naravno, mi moramo da sačekamo 3, 4, 5 dana da bi mere pokazale neki rezultat, ne mogu da pokažu odmah sutra. Znam da je inspekcija sinoć radila, znam da smo imali jako dobre rezultate, znam da su uglavnom svi, da se sve zatvorilo u 9 uveče. Nastavit ćemo da pratimo, tako da nastavljamo da radimo na tome, ali ako nemamo rezultata, vidjet ćemo za neke druge mere. Lična odgovornost je presudni faktor u sprečavanju širenja koronavirusa. Kako bi zaštitili sebe i osobe u svojoj blizini, pridržavajte se propisanih mera. Nosite maske, rukavice i koristite sredstva za dezinfekciju.